Da, to je poslednje što je... Poslednje što je poslao su ta tri srca. I onda je nju postavio na telefon i kad sam vidio da kažeš majku na telefonu, pogodio sam iz prve šifre. Znači, odmah sam pogodio, odmah sam znao da je postavio od majke datum rođenja. A oni majke su bili sve vreme u kontaktu i najpovezaniji. Da. Tako da... Dobro, ovo su već neki drugi tvoje. Mi smo uzeli ono što si okačio, pa evo, ja sam sad teo i da pređem malo i na ove neke druge stvari. Da. Vezano za tebe, ali znači... To hoćeš završiti. Znači, pogodio si šifru, znao si već... Podma sam. Nisam ni pogađen, ni drugi, ni treći put. Odma iz prve sam rekao, ajde, pokušaj, baš drug mi jedan dobar bio. I rekao, aj, pokušaj to i to, taj i taj. Iz prve. Znaš, ko da ono... Znači, neverovatno. Da. Dobro, znači, sve to... Mislim, nema tu šta reći, to je tvolična stvar koju ćeš ti nositi na najbolji način. Kada si se vratio, evo, u elitu, aj prvo pre povratka u elitu, ljudi su uvijek interesovali za taj tvoje, mislim, ovo drugi deo, kako kažem, nekih porodičnih odnosa, bivša žena, dete. Kakva je tu situacija? A ja, pravo da ti kažem, ne volim puno da pričamo da kažeš o bivšoj ženi, jer smo, ajde, kažeš, razvedeni i u okej smo odnosima i ono... Trebalo bi tako i da bude do kraja života da budeš u okej odnosima, baš zbog naše ćerke i mislim da šta je bilo onako između nas jeste da sam ja griješio šta sam pogriješio i tu ne možeš si, da Bog da, da je sreće da mi je brat griješio tako pa da sjedi, ako me razumije šta hoću da ti kažem, sve je to život, sve je to život što uradiš. Da li si pogriješio, da li si prevario, da li to je prosto tako od Boga smo takvi da neko prevarit će, neko neće, nekome je sudbina da bude sa nekim, nekome je sudbina da ne bude. Prosto je normalno tako, tako da, ali je ljudski ostati u dobrim odnosima i korektnim odnosima, baš zbog zajedničke ćerke naš, koja nam je sve, da kaš, meni ona sad, moram ti reći da mi je najmlađi brat bio sve. Dok se nije Kruna rodila. Da. Znači, to on mi je, njega sam najviše volio, onako, da kažeš, on mi je bio baš bukvalno sve, on mlađi od mene bio 10 godina i s Krunu, da kažeš, kad sam dobio, onda sam ja više svega, od svih više sam posvetio Kruni. Kruni, da. Ali sam njega kad se rodio i taj period njegovog odrastanja bio presimpatičan kad je bio mali, neverovatno nemiran. Neverovatno pametan. Znači, to je bilo neverovatna inteligencija sa tako malo godina, šta je sve radio, kako je funkcionisao, koliko je bio nemir. Znaš, kad vidiš dijete onako da ne možeš ga uvatiti, njega niko nije mogu uvatiti. Nikoga nije mogu uvatiti koliko je bio nemiran. Njega su čuvali po 5 ljudi. Znaš, stvarno je tako. Znači, nikoga nije mogao sačuvati koliko je bio nemiran. Onako simpatično nemiran. Tako da sve ti se to vrati, sve ti se vraća i sve će ti se možda i vraćati dok si živ. Znaš, a ti moraš da živiš i Ognjine, šta ti kažem? Ne, pa moram, apsolutno. Moraš da nastaviš da živiš. Moram zbog svoje ćerke biti raspoložen i srećan, jer nešto više ti ne možeš vratiti, ne znam ti šta da radiš. Da kukaš, da plačeš, da ti ne možeš vratiti. Ne možeš to vratiti. Znaš. Da, to je tačno. Tako da... Evo, kad si se vratio u elitu, tu si već odmah napravio neke rezove. Aneli si, je li tako? Ma da,